Jesse. Čukić i Babić prvo će uvesti Cetka Rolu. Novi par, tako je. Tako je, Bagi. Aleksa, kada će ovaj Peđa plaćati? Odmah, sad sam da prišao. Prvi, slabo poteže, prvi poginu u kaubu. Ajde, dugu je, pa će on nekaši. Sam to što neće vidjeti. Dvije kilo per sila. Mi ćemo na prvu traoru. Prijatno vrijeme, ljudi. Uživamo svi danas. Sreština, sve odgovara. 11 parova lake. Ja to ću.
60 i više u dužinu. Eto, što je rekao da pomognemo i mi podržavati. Ako pobijemo. On je podržavati, to je sredo. O, kako smo na tvojoj strani? Ne sad neće. Rekao mi. Ja sam je vaš, ovo je super.